Samo je nebo granica, moto je dve mlade Indijke koje su sa malim sportskim avionom do sada preletele 8000 km. Jedno od odredišta bio je i aerodrom u Vojki gde su sletele, a ono što žele je da za 80 dana obiđu 23 zemlje. Putovanje je do sada bilo raznoliko. Poletele smo iz Indije i sletele u Pakistan, odatle u Iran, kroz celu Tursku i sada smo ovde u Srbiji. Imali smo različite vremenske uslove i različite terene, ali je svakako dobro iskustvo. Nosimo samo po tri torbe, po jednu sa ličnim potrepštinama i dve sa opremom. Put oko sveta ova dva mlada pilota deo je humanitarnog projekta, a svaki pređeni kilometar letenja značajan je za mlade iz zemlje iz koje dolaze. Letimo oko sveta u humanitarne svrhe, a za svaki kilometar koji preletimo, ljudi doniraju novac preko interneta za siromašne devojke u Indiji. Skupljaćemo novac za njihovo obrazovanje u avijaciji. Njihovi domaćini bili su piloti vazduhoplovnog kluba Vihor u Vojki, koji su ih u aprilu ove godine obučavali da upravljaju ultralakim avionima. Oni su došli sa velikom željom ovdje, to se odmah videlo. Prvo, vremenski uslovi po kojima su bili obučavani su bili jako složeni, jako komplikovani i jako su se dobro trudile da, mnogo su želje pokazali. Letele su dnevno po 3-4 sata, jako sunce, stalno menjali posadu i bilo je jako komplikovano za njih. Mi smo ovde leteli na tri tipa pipistrelovih aviona. Alfa trener koji je namenjen za obuku, na sinusu koji je identičan kao ovaj njihov i na virusu koji predstavlja sam vrh ultra lakog, da kažem, vazduhoplovstva, avion koji je izuzetno brz, pokretan, ima izuzetne manevarske sposobnosti i nije ga lako letiti. Njihovo putovanje započeto pre 17 dana nastavlja se u Sloveniji, a tokom nešto manje od 3 meseca preleteće oko 40.000 km.